Evo da krenem sa obavezama. Čuvajmo se osuđivanja, jer njime duhovno upropašćujemo sami sebe. Sveti Atanasije Veliki, 15. maj. Farisej koji se molio i blagodario Bogu za svoje vrline nije slagao, već je govorio istinu i nije zbog toga bio osuđen. Mi smo dužni da blagodarimo Bogu kada god se udostojimo da učinimo bilo šta dobro, jer nam je On pomogao i sadejstvovao u tome. Nije dakle Farisej bio osuđen zbog blagodarenja Bogu za svoje vrline, kao ni zbog toga što je rekao, nisam kao ostali ljudi, već zato što se okrenuo prema cariniku i rekao, ili kao ovaj carinik. On se tada podvrgao osudi, zato što je osudio samu ličnost carinika, samo raspoloženje duše njegove, ukratko rečeno sav njegov život. Zbog toga carinik otide opravdan, a ne onaj. Samo Bogu pripada da opravdava ili osuđuje, jer On zna svačije duševno stanje i snagu, strebljenja i darove, telesni sastav i sposobnosti i u skladu sa tim On pravedno ili osuđuje ili opravdava svakoga. Jer ko može istinski znati sve to osim jedinoga koji je sve stvorio i sve zna? Kad kada mi ne samo da osuđujemo, već i omalovažavamo bližnjega. Jer jedno je osuđivati, a drugo ponižavati. Ponižavanje je kada čovjek ne samo osuđuje, već i prezire drugoga, gnušajući ga se i odvraćajući se od njega kao od kakve gadosti, a to je gore od osuđivanja i mnogo pogubnije. Ajde ovaj kraj samo još jednom. Kad kada mi ne samo da osuđujemo, već i omalovažavamo bližnjega, jer jedno je osuđivati, a drugo ponižavati. Ponižavanje je kada čovjek ne samo osuđuje, već i prezire drugoga, gnušajući ga se i odvraćajući se od njega kao od kakve gadosti, a to je gore od osuđivanja i mnogo pogubnije. Prepodobni Ava Dorotej. Samoukorevajmo se i smiravajmo da bismo hodili za Hristom. Sveti mučenici Timotej i Mavra. Kada izgubi samoukorevanje i smirenje, čovjek se obično uznosi razumom, umišljajući da je veći od mnogih. Ukoliko želimo da steknemo poznanje svoje nemoći, treba da razmišljamo onako kako je razmišljao onaj koji je rekao, braćo, ja za sebe ne mislim još da sam to dostigao, jedno pak činim, što je za mnom zaboravljam, a strebim ka onome što je predamnom i trčim prema cilju radi počasti nebeskoga prizvanja Božijega u Hristu Isusu. I opet, ja dakle tako trčim ne kao neko. Ne kao onaj koji mlati vetar, nego iznuravam telo svoje i savlađujem ga, da propovedajući drugima ne budem sam odbačen. Vidiš li kakvo je smirenje i kakvo je u isto vreme stremljenje k vrlini? Vidiš li kakvo je smirenje svetoga Pavla, tako velikoga čoveka? Ali počuj šta on još veli. Hristos kaže on, dođi u svet da spase grešnike, od kojih sam prvi ja. Zar je moguće ne smiravati se kada posjedujemo tako rođavu prirodu? Jer šta je gore od blata? Mi treba da se sećamo Boga zato što smo radi toga i stvoreni. Naše je da se učimo podvizima uzdržanja, da bismo lakše hodili za našim Gospodom. Prepodobni Filotej Sinajski. Put Gospodnji je težak, ali je jedini put koji vodi u život večni. 17. maj, Sveta mučenica Pelagija Tarsijska. Oh, koliko je naporan put Božji, kao što Gospod reče, jer su uska vrata i tesan put što vodi u život i malo ih je koji ga nalaze. Koliko je naporan put Božji, kao što Gospod reče,
jer su uska vrata i tesan put što vodi u život i malo ih je koji ga nalaze. A mi nemarni i strastoljubivi tešimo se time što navodno ne možemo da nosimo breme za koje je on rekao: uzmite jaram moj na sebe i naučite se od mene, jer sam krotak i smiren srcem i naći ćete pokoj dušama svojim, jer jaram je moj blag i breme je moje lako. Učeći svoje učenike, on je govorio: tako i vi kada izvršite sve što vam je zapoveđeno, govorite: mi smo nepotrebne sluge, jer smo učinili što smo dužni učiniti. To je on govorio onima koji su podnili trud i sačuvali ga, jer su znali da postoje grabljivci koji su spremni da pokradu njihov trud. Svako ko vidi bilo koju otrovnu životinju, zmiju ili guju ili škorpiju ili što drugo što ima u sebi smrtonosni otrov, beži sa strahom. A naša bestidna, jadna duša prima sve ono što je umrtljuje i ne beži od toga, čak ni ne odstupa, već se naslađuje sa time i saglašava se srcem sa tim, zbog čega uzalud troši svoje vreme i ostaje bez jalova i neplodna. A naša bestidna, jadna duša prima sve ono što je umrtljuje i ne beži od toga, čak ni ne odstupa, već se naslađuje sa time i saglašava se srcem. Bože, šta mi je ovo, ljudi moji. A naša bestidna, jadna duša prima sve ono što je umrtljuje i ne beži od toga, čak ni ne odstupa, već se naslađuje sa time i saglašava se srcem sa tim, zbog čega uzalud troši svoje vreme i ostaje bez jalova i neplodna. Prepodobni Ava Isaija. Čuvajmo se unutarnjih napada i nećemo se bojati ni spoljašnjih. 18. maj, Sveta velikomučenica Irina. Ne dozvolimo da nas privuče prelest greha, a ukoliko se i desi nešto tako, što je brže moguće, to odsecimo od sebe i iščupajmo kao strelu koja nam je nanela ranu. Ranjeno pak mesto lečimo lekom pokajanja, bilo da je zgrešilo oko, uho ili ruka, i potom se pažljivo čuvajmo. Jer i nerazumne životinje izbjegavaju ili oprezno zaobilaze mesto na kome su se jedanput ili dvaput okliznule, da ne bi upale u istu nevolju. A mi koji smo počastovani obrazom Božijim i koji smo rečju mudrosti naučeni, zar ćemo se pokazati gori od nerazumnih stvorenja, voleći istu strast od koje nam se već desio greh i tražići istu strminu i istu urvinu u koju smo već upali? Užasno bi to i prejadno bilo. Užasno bi to i prejadno bilo. No mi ćemo kao mudri hoditi mudro i kao čisti celomudreno živeti, da bismo se pokazali jači i snažniji protiv spoljašnjih iskušenja. Duša koja se na svaki način čuva i koja ostaje nepobediva pred napadima strasti, ne boji se ni ognja, ni mača, ni zveri, ni careva, ni vlasti, ni nevolje, ni teskobe, ni progona, već je svakda spremna da usklikne. Zato se nećemo bojati ako bi se zemlja potresla i gore se prevalile u srcima mora. Zato se nećemo bojati ako bi se zemlja potresla i gore se prevalile u srce morima. Čuvajmo se od unutarnjih napada i nećemo se bojati ni spoljašnjih. Prepodobni Teodor Studit. Popih ovu neku vodu, pa mi se suše usta. Ne treba mrzeti nepravedne. Nema istinskoga poznanja u duši koja mrzi. Sama reč znanja božanskoga uči nas da u početku bogoljubivu dušu koja je stupila na put bogougađanja napada veliko mnoštvo strasti, a naročito gnev i mržnja. Ona se pak tome podvrgava ne toliko po dejstvovanju zlih duhova, koliko po poretku napredovanja u duhovnom životu. Jer sve dok se rukovodi svetovnim razmišljanjem,
Duša ostaje ravnodušna kada vidi da neko gazi pravdu Božiju, jer se, zanesena svojim pohotama, ne brine o pravdi Božijoj. Kada pak počne da se uzdiže iznad svojih strasti i pohota, ona po oslobođenosti od ovdašnjih stvari i po svojoj ljubavi prema Bogu više ne može ravnodušno gledati, čak ni u snu, za postavljanje pravde Božije, te se gnevi i ogorčuje na one koji zlo čine, sve dok ne vidi da su sami ti napadači na Božiju pravdu, po dejstvu pobožne misli, počeli da štite njeno dostojanstvo, to jest dok ne steknu strah Božiji i ne pokaju se. Na taj način duša prirodno mrzi nepravednike, dok pravednike snažno voli. No mnogo je bolje oplakivati neosjetljivost nepravednika nego li mrzeti ih, jer iako su dostojni mržnje, reč istine ne odobrava da se bogoljubiva duša smućuje mržnjom, zato što nema istinskoga poznanja u duši koja mrzi. Blaženi Dijedoh Fotički. Čuvaj se gneva, ne ropći i nikoga ne vređaj. 20. maj, pojava časnoga krsta u Jerusalimu. Ako te napadne gnev, što pre odagnaj od sebe. Pa će se radovati u sve dane života svoga. Zato se ni na koga nemoj srditi i svima opraštaj. Ako te neko nepravedno prekori, ne ogorčuj se. Budi mudar i usta onih koji rđavo o tebi govore, zatvaraj ćutanjem. Nemoj se čuditi ako neko o tebi rđavo govori, zato što je to jedno od lukavstava najvećih neprijatelja naših, kojim oni pokušavaju da onemoguće čoveka da pozna istinu. Nemoj biti brz na gnev i ne zlopamti protiv onoga koji te je podstakao na gnev. Ako te neko uvredi, nemoj ga omrznuti, no reci, zaslužio sam da me svi preziru. Ne ropći i nikoga ne vređaj, ne uzvraćaj zlom na zlo, ni uvredom na uvredu, jer te kroz to sam Gospod smirava, videći da ti sam sebe ne smiravaš. I mlađi i stariji neka se mole da ne bude dopušteno da padnu po tiraniju gneva. Onaj koji okrene i drugi obraz kada ga udare po jednome, već je obradovan u sramoti svojoj. Gospod naš Isus Hristos nikada ga neće ostaviti, jer je dobar i pomaže dušama koje trpe njega radi i koje ga ištu, daje im silu i čvrstinu sve dok se ne učvrste u miru, izbavivši se od strasti. Prema tome, raduj se kad te snalaze nevolje i smućenja, jer posle njih dolaze slatki plodovi. Nemoj se bojati uvreda od strane ljudi, prepodobni Antonije Veliki. Mihajlica. I još jedna. Kako demonska pomisao prerasta u grešno delo ljudsko. 21. maj. Sveti apostol i evanđelist Jovan Bogoslov. Najpre biva predlog demonski, to jest dejstvo kao kada bačena stvar udari o ono na šta je bačena. Zatim spajanje, povezivanje, to jest pažnja koju je izazvao predlog, čim duša dopusti da je predlog zainteresuje i zaokupi, potom saglašavanje, kada se duša saglašava sa onim što joj je predloženo i što je izazvalo njenu pažnju, posle ovoga porobljenje, predlog je zarobio dušu koja ga je poželela i kao vezanu robinju vodi je k delu, i na kraju javlja se strast, bolest duše, koja se čestim ponavljanjem, zadovoljavanjem jedne iste želje i navikom, to jest delom kojim se želja zadovoljava, učvršćuje u duši, postavši crta karaktera. Eto bojišta na kome treba da odnesemo pobedu u borbi koja se zbiva u nama, kako sveti oci to i određuju. Predlog je prosta pomisao ili slika neke stvari koja se začela u srcu i pojavila u umu. Spajanje je stupanje u razgovor sa pomišlju ili slikom koja se javila strasno ili bestrasno.
Saglašavanje je teženje duše sa uživanjem predmetu koji posmatra okom uma. Porobljenje je nasilno i nevoljno odvođenje srca u robstvo, držanje u njemu i slivanje kao u jedan život sa pomišlju koja nas je porobila, usled čega iščezava naše dobro stanje. Strast se uopšteno govoreći unedruje u dušu kroz dugotrajnu strastnu vezanost za bilo šta. Prepodobni Filotej Sinajski. Eto, draga moja, ja sam pročitao od 15. do 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 7 dana sam pročitao. Sad ćemo to i da napišemo. I to je to. Eto, nadam se da je u redu.